ljubavna priča. Toga dana sam bio naslonjen na prozor i gledao u park ispred zgrade odakle je nekada dolazila. Iznenada iza drveta, a onda i pod mojim prozorom pojavila se... Nisam pa se najljubio! Ne. Jebote, otkud mi ovaj... Ne, ispočetka. Bilo je leto. Šetao sam parkom ispred moje zgrade, gdje smo nekada i sami mnogo šetali. Odjednom, iza olistalog žbuna, pojavi... Jebote, šta mi je? Jebem ti glavu, šta mi s ovim? Kumatero, iš! Vozeći se autobusom koji smo nekada i sami mnogo putovali, ne očekujući... A šta mi je s pesmom, jebote?